Ćao, hvala ti što gledaš moj video, ali ako već nisi, klikni na dugme prati, klikni na zvonce da dobiješ obaveštenje kad izbacim novi video. Uživaj. Ćao, dobrodošao na kanal Kreativni DM. Rešavamo drugu misiju u GTA San Andreasu. Prva misija će izaći uskoro. Šta me neko zove, šta? Tako da, ne. E, tako da idemo da rešavamo prvu misiju. Vidim ko me zove. Goodbye. I onda rešavamo tu drugu misiju, nadam se da će nas vidjeti videoklip, pa tako da bacite like, share, subscribe, što bi kazali. Ajde da ih vozimo, ja nisam neki vozač, ali imam dozvolu, šteta što nemam kameru da vam to i pokažem. Radi off zbog copyrighta, ja sad idem da se šišam, jel tako, pa da idem da kradem ono. To ode. Brš. Ajde, ćuti, ma vidio te. Alo, konju, gde se to ine crveno svetlo? Alo, magaščinu jedna. Ćemo mi stići? Brš, upi, vidi, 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 magas, vidi, magas. Sad sam mislim, policiju aktivirao. A jevem ti policajca, sad ćemo mi da ukucamo ovaj zaklik pošto smo na misiji, ali ćemo prvo da ih roknemo. E tako, e sad idemo AE zaklik. E, to je cheat protiv Murije, ne, nemoj ulaziti. Ja, ne, to, ćeš da se igraš, a? Jebote, tata. Malo falo misli da mi upropastiš konju jedan vodeni. Šta nešto slabo mota u desno. Sad idemo da se šišamo i onda idemo da mažnjavom nešto iz one pizzerije. Ošišat ćemo se bilo kako, samo da jebi ga ono, pređe moj deo. Ne vidim svrhu ovog šišanja, ali verovatno kao da te oni ne prepoznaju ili tako nešto. Ali, ono... Može. Space da možeš, a kako da to potvrdim sad? Space. Good. To je to. To je to. Pa da, capnu me, stavio mi brčiće, stavio mi malo kosice i to je to. Sad je ovaj malo da me zajebava, da mi smejava. Šta je Gary, jel bi dobro ste brkovi, a? Male vole kad brkovi žare. Šta ideš tamo da mažnjavaš, da odim ja da kuhnem, ti ješ kao da opljačkaš pa da nas vija kao, a misliš, a? A robija ovo ono ništa, a? Voli te baš. Ajde druže, ajmo idemo tamo kod male da vidimo malo šta nudi. Idemo kod male, da mala mi nudi, nudi picu svoju, da mala žudi. Idemo da vidimo šta nam mala nudi, nudi picu čiču. Može. Kako da potvrdimo ovo sad? Space bar. Aha, evo ga je Gary, sad će Gary da dođe da nas se roka. Give the money money, give me money. Give me money. Šta je, nemaš love? Shit, ti si lud. Aha, Gary je izadio puškicu. Ne vidim svrhu ovog bežanja. Aha. Sad sam ti mogao puškicu roknuti, sine. Roknem te u pušku. On je mislio mene da rokne, oš kurac. Idemo sad Čiku. I to je to, to je ta cijela druga misija.
Ako vam sviđaju ovakvi videoklip, kupevovi, bacite like, share i subscribe. A nemoj izlaziti, lebac ti jeben. I sve što treba dole, idemo na ovo crveno da ga fino parkiramo. I pisat će misija. Ajmo request, ja volim request da parkiram auta. Da parkiram, Ma kao da ga niko ni diruje, auto kao no. Dobro je Gari, ajde. Dobro je Gariša, Misiju paset. Ništa, to bilo sve za video, bacite like, share i subscribe. Pozdrav ljudi.